Dalibora, vi i ja često razgovaramo o svemu onome što vi radite. Ja poštujem vašu energiju, vašu snagu, želju da napravite dobar biznis. I rekao bih da sve to što radite se za sada na neki način produkuje kroz evo ova priznanja. Pa ću od toga da krenem, ali ću vam postaviti još neka pitanja s obzirom da znam kako se snalazite, kakvu borbu vodite da bi se stiglo do ovih priznanja, ali i više od toga. Najpre čestitke za nove nagrade. Hvala lepo, dobar dan vama i vašim slušalcima. Da, evo da samo ovim pokažemo šta ste dobili. Da, dobili smo veliku zlatnu medalju za peglanu. To je ovo? Pokažite neka da se vidi. Velika zlatna medalja. Da. I proglašeni smo za šampiona kvaliteta u kategoriji mesa i proizvoda mesa za peglanu kobasicu. To je dokazni materijal. Da, to je dokazni materijal. Da, diploma. Diploma, najbolji u 2020. Tako da je žiri rekao svoje. Takođe smo i prošle godine proglašeni za šampiona kvaliteta u kategoriji mesa, da. Konkretno isto za peglanu kobasicu. E sad, koliko takvih priznanja vi imate do sada? Pa što se tiče Novosadskog sajma, 9 godina imamo kontinuirani nastup i kvalitet. To su uglavnom bile obične zlatne medalje, velike zlatne. 3 puta smo proglašavani za šampiona kvaliteta. Tako da sledeće godine, ako budemo učestvovali, bit će jubilarno. Što se novčanog dela tiče, mislim, neprimereno je da vas pitam koliko ste dobili. Da li ovo prati neka novčana nagrada? Ne prati novčana nagrada, to samo prati troškovi. Tako da imamo troškovi da odemo do Novi Sad, da primimo nagrade, nekada izlažemo, tako da imamo su sledeće troškovi. U stvari to su investicije, nisu troškovi. A ko sanira troškove? Mi lično, tako da. Vi? Da. Pa imate udruženje, oni? Pa nema, i udruženje je finansijski slabo, tako da i udruženje nema novca da te neke investicije nama da pomogne. Tako da moramo zajednički, ali dobro, mi se okupljamo, oni su nosioci te organizacije, tako da kada bude Beogradski sajam, sajam Novosadski, ipak mora da postoji neka organizacija da bi svi zajedno nastupili. Osim vas, priznanja su dobili još neke Piroćanci. Da, priznanja su dobili Agrobašta i Jelenković gazdinstvo i sistemski, on je također registrovani proizvođač peglane kobasice i kafana Dvojka Mrnjak. Evo šta sad hoću da okrenemo to i pitat ću vas direktno. Šta imate od ovoga? Pa imamo ono što mi mislimo da je naš kvalitet dobar, mi moramo to da se dokazujemo, moramo koristimo priliku na tim sajmovima na dodeli priznanja u kontaktu sa žirijem, sa stručnjacima da dobijemo neke smernice za razvoj našeg proizvoda. Tako da te neke savete koje smo prethodnih godina dobijali, mi smo primenili u našoj proizvodnji i evo na kraju je taj rezultat. Dobro. A na tim događajima, da li ima prilike da napravite neki ugovor? Pa ugovor ne. Uglavnom tamo nisu kupci prisutni, prisutni su samo proizvođači. Tako da nemamo to. Ali na sajmovima kada prezentujemo, na štandovima, tu imamo kontakt sa kupcima, sa fizičkim licima, uglavnom budu iz hipermarketa nekih velikih, oni uglavnom obilaze i prate te naše nastupe, ne samo nastupe, nego svih izlagača na sajmovima. Tako da ko je zainteresovan, onda ode na sajam i na sajmovima se naprave kontakte. Uglavnom sam ja na Beogradskom sajmu napravio sve kontakte što se tiče Beograda, nam je 50% tržišta Beograda. Dobro, ja tu vidim, u redu je to, vi napravite vitrinu i tu stavljate sve to, to ide i kao, na neki način je dobar marketing, ali je prilika da se naprave ugovor. Sad vraćam na početak, ne samo vi. Pitaću, vi ste ipak nešto drugačiji. Primer, s obzirom da imate proizvodnju tokom cele godine i gde je količina nešto veća. A šta od toga imaju ovi drugi koji dobiju nagrade? Jel imaju ugovore? Pa drugi, oni se trude da nastupe na tržištu. To su Agrobašta i Jelenković tog zdinstva. Oni su... Šta Agrobaška bašta radi? Oni rade proizvodnje, imaju i preradu mesa registrovanu, imaju Pirotu jednu mesaru. Mislim da su prisutni u Marmilu, Diskontu, Pirotu, tako da i oni pokušavaju nešto slično, možda kao što smo vi uradili, da rade i oni. Samo na neka druga tržišta. U odnosu na druge, vi ste ipak veći proizvođač, ali to pak na drugoj strani zahteva i veće razumevanje, podršku, subvencije države, jer se vi pojavljujete kao neko ko je apsolutni pobednik, pa me odmah interesuje da li država čuje za ova priznanja i koliko vi
možete da dobijete od podsticaja od države, od grada, fonda i tako dalje, kada je u pitanju. Vi ste šampion. Pa evo moje neka dosadašnje iskustvo i neki dosadašnji rad što se tiče tih fondova. Konkretno smo koristili donaciju Helpa, to je bilo preko lokalne samouprave, tu smo dobili u startu dobru pomoć. Dobro, tu ste krenuli. Tu smo krenuli. Da. Prošle godine smo koristili program EU Pro. Također smo prošle godine koristili subvenciju za kamatu za kredit. Uzeli smo jedan kredit od banke, opština je platila, gradsko upravo je platila kamatu. To je za posao i preduzetništva. I nadali smo da će na Ministarstvo poljoprivrede 50% toga refundirati. Nažalost nije, jer smo dobili odgovor od njih da nemamo predviđenih kapaciteta klanja, bez obzira što u tom pravilniku za podsticaj za prerade mesa ne postoji nigde uslov da imate kapacitet klanja. Tako da smo napravili grešku, previše smo investirali, a da sam znao da to ne može tako, onda bih kupio neku polovnu opremu sa kom bi isto završio posao. Na to njihovo rešenje ja sam pisao žalbu i sad očekujem odgovor žalbu. Tako da mogu da kažem da država nešto previše ne... Onda u stvari, po ovom, kako oni kažu da nemaju za kapacitet klanja, onda bukvalno oni nemaju za prerade mesa podsticaje nikakve, bez obzira što se ti pravilnici zovu za podsticaje mesa. Vi ste mlad čovjek, ambiciozan, ušli ste u posao, napravili degustacioni centar, tako ste ga nazvali, ali to je nešto što tek treba da dođe. Investirali, bio sam kod vas, investirali ste i u objekat i u mašine i tako dalje. E sad, s obzirom da ste uz sve to i po kvalitetu, ok. Kako je vaš pogled na dalje? Da li je moguće i da li biste dobili nekakve podsticaje da izađete van Srbije, da krenete da u većim količinama izvozite kao recimo izvoznik? Jel razmišljate na takav način da širite kapacitet? Pirotska peglana kobasa je veći brend. Pa dobro, to je lepo kad bi, razumete me šta hoću. Da, kad bi rekli da mi ćemo izvoziti, mi imamo neku količinu, nažalost sve morate lično da uložite sredstva, mi nažalost nemamo prevelika sredstva. S druge strane, susreti se problemom sirovina koji će se biti izraženi u sledećem periodu. To ću posebno da uspitam, da. Tako da mislim, mi ćemo se zaustaviti na lokalnom tržištu. Ono što je bitno, degustacioni centar, ta neka ideja, moja vizija je da tu bude jedan izložbeni deo sa muzeom, da ljudi mogu da probaju, da prespavaju i na neki način da dođu u Pirot, da donesu novac u Pirota, ne mi da šaljemo proizvode. Tako da paralelno se to sve razvija, vidjet ćemo, nažalost veoma ide sporo. Ja pitam obično za levu i desnu stranu. Vi napravite kapacitet, količinu tu i tu, koja kada se napravi obrt iznosi toliko i toliko. Ne morate da me govorite. To je ta jedna strana. Ova druga strana su troškovi, vaše investicije i tako dalje. Jel možete da se pokrijete na osnovu vašeg nekog plana kako da se razvijete i kako da radite? Pa trenutno je malo korona poremetila sve toga, s obzirom da se mi bavimo i ugostiteljstvom, samo tako na jednu stranu sada trenutno oko ugostiteljstva imamo troškove, pa peglamo malo na to, premošljavamo. U svakom slučaju je veoma teško i zbog toga možda i ostali proizvođači. Čini mi se da bi vi neki razvili jedan biznis, morate imati jedan zdrav biznis koji će sve to da gura. Znači, ovako veoma teško i veoma sporo, a i to se vidi za njih 10 godina. Evo sad imamo za sada samo 3 prerade koje su. Ne, tako je. Predamnom je čovjek koji to najbolje radi u državi. Vi imate, da tako kažem, da je kvalitet taj koji jeste. E sad kad uđete malo ozbiljnije da radite, i kada ste sami sa sobom i proveravate, gledate sebe gde ste, dokle ste stigli, šta hoćete dalje, koje mesto dobijaju ove medalje i priznanje. To je moja misija, ja vas kroz ceo razgovor vodim na to. Ako šampion donese sve ovo, šta od toga ima? Pa od toga ima, osim marketing. Marketing jedino to, da budemo prepoznatljivi na tržištu i da kupci znaju. I zadnjih godina je to dobro što kupci malo više razmišljaju kada kupuju te proizvode, naročito za sebe, za svoju porodicu, za svoju decu, da li će to kupiti od registrovanih proizvođača, ne. Opet i kupci traže neku sigurnost. A i mi smo tu da se dokazujemo. Tako da sve to neki put razvoja. Da. Ajde sad da potvrdimo. Sirovine nema, briga o stočarstvu je, vi se sad okrećete. Rekli ste mi prošli put da ćete konje koristiti. Da, mi razvijemo naša dva brenda, to je Međurska poludivlja, s obzirom da će problem sirovina biti u susret, znači to će nam se desiti, zbog toga smo i krenuli u razvoj tog drugog brenda, gde će biti malo lakše, oni se malo lakše čuvaju, ali bitno da se iza njih može dokazati geografsko poreklo, da su oni iz čiste prirode, sa stare planine, takođe takozvanog remonta, kada se povlači samo stari iznemogli konji,
Tako da isto što se tiče humanosti, malo vodimo računa da opet to budu u nekim granicama normalno. Što se konja tiče, da li ste sigurni da će obezbediti sirovinu, jer to veći problem nego obezbediti ove druge delove sirovine? Pa sve je problem. Sve je problem, naročito ako radite po nekom principu, ako gledate da to bude sa Stare planine, konkretno da se novac vrati da proizvođačima, da možemo da garantujemo to neko geografsko poreklo. Tako evo, da je... sad ću još jedno konkretno da vas pitam. Upotrebit ću brojke ovako, apsolutno ne. Treba da uradite 5 tona, recimo, da biste bili lupom 5 tona, neka su 3, neka su 2. Treba da uradite određenu količinu koja treba da vam garantuje da napravite uspešan biznis, da možete da investirate. Kada sad vratite na početak i pogledate da li vi možete dovoljnu količinu sirovine da obezbedite i sve ostalo što je potrebno da bi izašli, kako ja to kažem, na zelenu granu. Pa još uvijek se svodi to na neke manje količine, tolike količine prevelike ne. Mi što se tiče konja sarađujemo sa farmom Farma Šilja, oni za sada imaju dovoljne količine, ali opet problem klanje, mora da to ide u klanici za kopitare. Mi kada koljemo opet su to nekih 10 grla, sve mora da bude legalno po propisima. Preprošle godine smo klali, to je bilo Lesokog klanica Martinović, a ove godine su terani u Irik klanica, to je u Vojvodini. Tako da sve to poskupljuje i troškove i obaveze. Nažalost, hteli smo da ubacimo u našoj radnji da imamo proizvod od konjskog mesa, s obzirom da imamo nekih restorana u Beogradu koji veoma dobro rade sa tim mesom, ali nažalost u periodu se to nije moglo da zaživi. Imali smo velike probleme sa konkurencijom koja je negodovala da se to ne treba raditi, to se ne... treba se raditi, držati tog neke tradicije. Nažalost, mi smo dokazali, u stvari, naš proizvod Mižurska poludilja je prisutan u hipermarketu Roda. Tako da možemo da osvajamo nova tržišta. Imali smo i neke kontakte sa našim ljudima, gastarbajterima, koji živi i rade u Švajcarskoj. Kažu da se tamo meso od divljači, oni su zainteresovali kada su čuli poludivlji konji. Meso od divljači se tamo može prodati u neograničenim količinama i po ogromnoj ceni. Ali, nažalost, mi to ne možemo, jednostavno, dobro mogu da kažem da smo nesposobni da uradimo finalne proizvode i da plasiramo na tržištu. Svaki proizvođač želi ozbiljno kupca, želi veliku kupcu. A veliki kupac kada dođe u Pirot konkretno i želi da kupi, evo malo ću da iskočim iz teme, želi da kupi odrađenu količinu ili metražu ćelima. Nema količina. Želi da kupi, ne znam, određenu količinu kačkavalja. Želi da pojede pirotsko jagnje. Tako, želi, nema količine. Želi da od vas kupi određenu količinu peglane kobase. On kaže, recimo, neku cifru, a vi dva puta manje od toga proizvodite. Šta hoću da kažem? Na koji način možemo mi u Pirotu, vi i ostali vaši kolege, da odgovorimo velikim kupcima koji su naša nada za razvoj? Pa ne možemo da odgovorimo velikim kupcima. Moramo da se zadržimo sa malim kupcima na tim nekim manjim količinama. Dobro, da li su mali kupci, mali investicije, mali planovi? Pa dobro, nisu mali planovi ako vi imate razgranatu. Ako ih imate više. Ako imate više, ako imate razgranatu mrežu, tako da s jedne strane to je dobro. Jer to je sve živa stvar. Jedni propadnu na neki način financijski, jedni ostare, pojavljuju se novi. Tako da to ne može da se generalizuje. Toliko su kupci, to sve je to živa stvar. Dobro, ali vaš posao u ovom trenutku ne zahteva veći broj radnika. Je li tako? Tu vi vučete dosta, radite, imate restoran, ali će jednog dana ipak postaviti zahtev da uposlite 5, 10, 15 lupam. Treba ih sanirati, treba obezbediti sve ono što je potrebno da bi se dale zarade, sve ostalo. Pa evo, ja što se mogu da kažem, moj objekat degustacioni centar, on je otprilike oko nekih blizu 500 kvadrata, završen je 70-80%, ali nažalost pomoći države nema. Mi pričamo o tome za strane investitore, njih mamimo da dođu ovde, da uposlede neku radnu domaću snagu, dajemo im ogromne subvencije, to je bila priča dok je bio ministar Dinkić, to se nastavila priča, jednostavno mi smo u drugoj poziciji kao da ovo nije naša država. Znači za strance ima, za nas nema, ja stvarno ne znam šta da komentarišem za ove stvari. Evo, ja sam nazvao zbog ovakvog razgovora, jer kao čovjek koji se također privatno bavi svojim poslom, želeo sam da skrenem pažnju na jednog uspešnog Piroćanca koji prezentuje i Pirot i svoje proizvode, ali na drugoj strani, kada se dođe do one, da tako kažem, finala,
E onda se pitamo šta ima ja od toga šta nema. Pa nekada se smisao života, onda se malo zapitamo, naročito ova godina je bila, da li se sve to isplati angažovanje kada vi nemate slobodan dan, nemate letovanje, zimovanje, nekada ispada to malo smisao života da je besciljen. Ali ako hoćete nešto da postignete, uvijek morate da se žrtvujete. Ako želite da završite fakultet, morate da sednete i odučite. Tako i ovdje, ako želite da ostvarite ciljeve, da radite, taj novac što zaradite, morate da uložite. Htio bih malo da se osvrnem, jer sam imam peglane kobasice i to je nešto dobro. Ja se nadam da će to da traje, ali je bitno i tom sam imam peglane kobasice polako, koji kako ojačava da ulazi u legalne tokove. Jer u protivnom biće, kao što je nekad Đinjić rekao, da prokletavlja pirotskavlja. Znači, samo se vrtimo, posle sajmo u krug, tri dana raspravljamo o tome čije je najbolja i na tome se završi priča. Tako je. Bitno je Gungula doće 10.000 ljudi i posle toga šta posle imamo? Posle toga ništa. Posle toga ništa. E, to je suština moja. Bitno je da, da ljudi polako koka koja čava da ulazi u legalu, a bitno je i ovi mladi ljudi, znači, oni sigurno ne mogu u startu da krenu legalnim putem, bitno je mi njih nekako da izvlačimo, jer ja ću možda ovim poslom da se bavim 10-15 godina narednih, ali moramo da izvučemo mlađe generacije da oni krenu da nastave tim putem. I u protivnom, bukvalno bit će kao prokletavlji, vrtit ćemo se u krug i pričati o tome čije je najbolja peglana tri dana. Da, tri dana i to se pojede i gotovo. Evo direktno da vas pitam, šta od tih nagrada imaju pajde i prvi, drugi, treći? Vi ste najbolji, ali je tako kako je. Vi ste najbolji jer dobijete nagrade. Koliko žive te ljudi i koliko mogu da žive od toga što su izašli tamo u halu i pokazali to? I... Pa to je dopuna njihovog nekog kućnog budžeta koja je trenutna. I zadovoljstvo, dobro, rekao i zadovoljstvo neko dobro što ipak sam peglane kobasice sačuvao ukus peglane i recept peglane kobasice, jer uprotivno da nije to, ne bi ni mi mogli da doživimo tu neku slavu, a sigurno bi u narednom periodu i upropastili recept, tako da je veoma bitan da on traje, jer on bukvalno čuva ukus peglane kobasice, ali bitno opet da imaju neki motivaciju i narušiti koji ojačavaju veći, kažem da ne remete nas. Da, i svako od tih 40 ili koliko izađe, ima neke svoje kanale i gura i sve se to prodaje na crno. Ja također u našoj branši vidim neka koji ne plaća nikakve poreze, radi i tako dalje. Dakle, to je rad na crno koji vas ugrožava. Pa da, ja ako gledam lično, ja onda moram da kažem da to je nešto strašno što ne bi trebalo, ali opet gledam ga malo šire kako bi, s druge strane, nemam ni ja moralno pravo, pošto sam ja određeni period godine radio na neki način u polu crnoj zoni, u sivoj zoni. I onda moram kažem, to je put razvoja, ali mnogo bitno taj novac što se zaradi da se uloži u proizvodnje. I ja nisam imao hodno preradu mesa, to je taj objekat se pravi zadnjih 10 godina. Bitno je da te pare što se zarade opet da se ulože u radionice, u proizvodne kapacitete, da ljudi imaju neku viziju. Naročito ti malo veći proizvođači. Je činjenica da je tu desetak nekih proizvođača koji rade malo veće količine. I oni jer ima toliko u Pirotu? Pa, koji radim, ne znam tačno, ne bih dozalazio. Ima mesare neke. Da, niti me interesuje to mene. Da, apsolutno. Ja radim svoj biznis. Ne, interesuje svoj... zbog informacije. Ali bi trebalo oni da razmišljaju, jer opet i to profitabilan posao može da se živi od toga, ali mora da se uloži. Znači, nije stvar samo staviti pare od sajma u džep i čekati sljedeći godin. Hvala vam lepo, nastavit ćemo razgovor. Hvala i vama i hvala lepo i vama i svim medijima, jer bez njih ne bi stvarno imali taj uspjeh. Upravo su i ove nagrade zbog toga da bi mogli mi da se pojavimo na medijima i na neki način malo zainteresiramo javnosti oko peglane kobasice i malo da i oni počnu da razmišljaju o viziju sajma i o viziju peglane kobasice. Mi znamo svoj put i mi ćemo ići svojim putem, ali mora sajam peglane kobasice malo da se stavi u neko ozbiljnije okvire. Upravo tako. Zvao sam vas ne samo zbog toga da vas pokažem, već i da vas ljudi čuju šta, vi, kakve sve probleme imate i na koji način radite i ko vas razume i ko vas ne razume. Mi onda aplaudiramo Dalibor dobio nagrade. A da li neko pita Dalibora kako mu je? E, ja sam vas zvao da uradimo jedno i drugo. Pa dobro, ja i ne tražim da me neko pita, ali... Ne, ali jako je bitno jer će se pojaviti još 10, 50, 100 Dalibora u nekim oblastima. Bitno je mi da shvatimo ako želimo bogatije društvo, da mu moramo da imamo naše lokalne brendove. A to je put od sirovine, sa stare planine, čiste tako sirovine je. I do finalnog brenda. Uglavnom i ti veliki, kada su prvi razgovori su bili, da li bi mi želeli uslužno da radimo za njih njihove rovne marke. Ja na to nisam pristajao. Ovako je put dosta teži, ali na kraju je ipak bolji, na kraju stignete do cilja. Hvala vam lepo. Ja ću uvek ovako razgovarati sa vama, jeste da se čestita, jeste da se pojavi vaša slika i medalje, ali i taj drugi deo je uvek jako bitan. Hvala mnogo. Hvala lepo i vama.